ovo sam htio s vama zajedno da ispratim. Ja mislim da ovo nije fake. Pratite ovo. Hvala mom Edi. Ljubite, brat. Sejade, Subelix, hvala vam, braćo. Pratite ovo. Ostali otvorena vrata. Prvo da zaključa. Ajmo. Imam ja crvene gaće, Edo. I to Batman. Batman gaće. Ja ušao u usta da jebem na utakmicu, ona. Ujedim usta pobjegu. Evo ga. Ptica zaspala, a? Pile male, spava se, a? Pilica male, spava. Spava se, a? Šta hoćeš ti? Spava se, a? Spava, evo sad im stup. Ja, kad ja ti obećao da će doći, jel dosu? Šta hoćeš? O šta? O šta ti je, osmiri se, ovo? Raci! Šta ti je, ovo? Raci! Sad, stani, smiri. O šta je bilo? Čekaj, ovo. Jesi rekao na lajvu da dođi? Pa evo, došao, šta hoćeš, ajde da pričamo, sjedi. Ne moram pričam. Možda te izgledam da idi. Doba nagnada bolom, šta? Šta? Sjedi doba ovak. Ja kad ti nešto obećam da ću ratu raći, ko je najjači? Gdje stani bolam? Ko je najjači? Gdje nagnada bolam, sjedi tu. Sad ću stoliti, zvoliti odmah. Sjedi. Jesam došao? Jesi. Tu nisi vrata vanjska zaključio. Da sjedi, evo te, bolam, popričam od... Što nisi vrata zaključao? Pa otključana, bro. Pa ona otključana, jele. Moje pile malo da ja uletim za to. A? Sjedi, evo te, ajde sjedi, nismo... Spavo, ja. Spavo, ja bi ga snimao, sinoć, će ga usta. Jeba ustu. A što me zazivaš na laju, na? A gde se zajebancija, je? Šta zajebancija? A sad zajebancija, ja te pojedim u vodu, to je u kući. Šta je? Gdje ti je? Bodi! Bađe, bodi! Neću ja govati, dobro živio. Bodi! A ja, ba, nisam nije do toga došlo, jebo, kako ćemo sad tu noževe, vidiš da stane, jebo. Bodi te! De, ba, Arnele, jebo te, sve je to zajebancija, jebo te. Ja tebe da bodem, što je ovo, sjedi, jebo, taj. Pa jesi frajer, bodi! Pa ne. Jesi znam kod tu doću da ću te izbost? Evo, bodi! Pa ne se zajmanci, Arnele, jebu u te. Znamoš i ti sam. Ovo sad da ti što sam, pa ne sad koliko ćeš to. Evo je čovjeka, jebu u te. Ja ne znam šta je od njega. Pa što hoš od meni? Ode već ništa ne znam. Drugi put kad dođem neću džaba doći. Drugi put sad sam te oprostio zato što nema ništa od tebe. Kontao. Drugi put kad dođem vidi šta će ti biti. Drugi put kad dođem vidi kakav ću. Oprostio zato što nema ništa od tebe. Kontao. Drugi put kad dođem vidi šta će ti biti. Drugi put kad dođem vidi kakav ću doći. Da vidimo stavno imamo pokući. Slušalice. Tu. Nisam ovo gledao pa. Srčna pošta u tvojoj kući. Jesi frajer? Nema sjedi, hajde vam pričat ćemo. Nemamo šta pričat. Ćao, dođe, ja ti završi. Jebe ga vas, ustala si, jebe ga. A ja mislim da ovo je ozbiljno. Ja mislim da je ovo ozbiljno, sad bez zajbancije ljudi. Ovo je meni danas ljudi poslalo bilo havarija, brate moj. Baš mi je dosta ljudi bilo slalo. I onda ovo... Sumnjam da je fake od Arnela, brate, prema ovo malo. Jer znam i ja sam koji je ovaj... Znam i ja sam onaj...
taj mali stvarno džubre zna ispast to sve. Al sač Makija baš nazvat. Mora Makija nazvat sa. Arnel je ko je? Evo ga, sad ćemo ga nazvat. Koga na drugi broj nazvat. Ima tri broja čuj. Sada smo kod banane, Jesse, Dejane, ba. Skontali smo da imaš iPhone 13. Ma ne falim se, vrate, nego da ne vidiš broj, bavo, jebote, kod. Sema. Alo? Alo, da. Gdje si, brate? Ko je? Pa Nuni jebute, konj onaj. Pa gdje si, Nunar? Pa šta radiš, evo, lajvam, brate, upravo lajvam, gledali, brate, kako si išao beretki, ono. Pa joj, brate, upak te gleda na spavanju, pricnuce, brate. Priču ljudi na mjeste, na blokirao me na Instagramu, na svemu, on pred mojim očima, nikad više da me nisu blokirao, ti isproziva, tam ne smije niko doći. Pa, pa zato smo ovo da vidimo da nam izjavu dadneš, jel ono fake ili ozbilja? Ozbilja, va, takav fake, evo te fake, ne bi bio fake. Pa ja govorim ljudno da ti nisi fake, da si ti budala. Sinoć sam jednog izderu tu, umremor došu, na adresu. Njegov neki, jel? Njegov neki, posto, govor, eto, sad nije više njegov dao izjavu danas policiji. A ko je taj frajer, Hame? Pa ta neki peder balatir u tam, njegovu ljubi. Ba, joj, brate moj, jes vidio jes težak na život influencera, brate? Ajde to, te teško, ne mogu ljudi svaki dan, ne mogu, ono, meni otac kod kuće vidi sine, kad kreneš napolje, ne vidio ja se od sebe. Jess, Jess ti sad! Ona, sluša, hajde, ako mogneš nalet kasnije na Omegle, pa da tamo pričamo. Hajde, hajde da nam daš izjavu uživo, direktno. Direktno, hajde, ljubite, brat, hajde. Eto, nalet ću na Maki kasnije da vidimo, ljudi, šta je bilo, jer ovo ozbiljna priča, ja vam kažem, nije zajbancija. Nije Bogam zajbancija. Šta je ovo?